Počela si se kockaš, šta? Ma jok, bre, kaže Gruja, ajde da vidimo kakve se sreće. Još malo pravim pitao pre da uđemo. Da, pitao ti kakve se sreća. 700 i nešto sam u... Pitala ti kakve se sreća. Ajde, sad ne drami. Sa Grujom, bre. Ajde, Matija, bre, žoni. Te ne. Pa što bi izdavit ću? Ajde, kažem ima da te obrane na kontra. Ne, ne, brate. Moja, brate, si normalan. Kakve to veze imaš? Sad vidiš da se kockaš, drugi. Ma da, ja znam da se kockam, samo pritiskam start. Pa što se kockaš? Evo idemo, čekaj. Ali idemo, ajde nas pravi.